Dobra, ja mogę. Ja sam jeszcze i predologa sam obrisao slučajno. Tako da... Ops. Znači da ovog voda. Jo, dobra. Bam, bam. Tako da... Ajme. Otvoriš vi prozor, mama. Ja. Budem upravo moj brat. Sutra je rođena. Idem na akvapark. Znam da ništa ne čujete. Evo. Sutra je... Sutra je moj rođendan, da vidim na Aqua Park i super osvjetljenje zapravo u autu. Govorim na super osvjetljenje. Obično... Pripremi se za sutra, zato što sutra idemo u Water Park, mislim u Vladovika. I dobit ću mikrofon i laptop, da se daće dobiti laptop na kom ćemo snimamo, a ja ću dobiti mikrofon za komentar. Da, i njega će nositi na svakom vlogu. Svuda, kuda, svuda. Naši ti je snim? Da. Logo je. Visoku zemlju. Jest... Ako ćemo ići u Japan, vremno ćemo ga nositi. Ako... Ne, u Japan ćemo nositi telefon gdje je zabran kastrojel. U Japanu je zabran? On je kastrojel. Ne, u Japanu je Iceland Berđek. A, da. Uda će spjevati na... Da budeš na japanskim sebevima. A igrat ću na japanskom internetu, tako da će biti Ice Lumberjack. Koji će biti boj... Ma zanimljiv. E, priroda. Ovo je zaspao. Stižemo do aerodroma. Još po blizu. Pa tako da volimo uspjeti do tamo. Na pola puta. Na pola puta smo. Na pola puta. Tako da. Kvalitetno. I slično pa ovako. Ovako ali sigurno. Idemo mi sada. Idemo. Kako se vete, pa te ja se kao... Ja se kao bebez, pa te... Idi... Čekam... Sijem do aerodroma... One vlog ću tamo obisao uopće... Nisam ga čak ni pogledao, a ove ću 100% pogledam. Treba 10 minuta, pa ću morati 2 aerodroma ovog vloga da izbacim. Jel... 10 minuta vloga traje... Hvala umrati da izbacim prvi deo vlog i drugi deo vlog. Ovo je inače prvi vlog na kanalu. Tako da, nadam se ću dobro da ispravim. Slušajte tu kako bi bilo i audio. Šta je mama bilo? Šta je mama bilo? Šta je mama bilo? Učinio mi se se nasmijala zbog nekog razloga. I... Polako ćemo stignemo tamo. I ovaj vlog će vjerovatno biti opono, kažem, vjerovatno biti u dva dela. A da su da smo ovdje za jedan vlog i premalo će biti. I sada ga malo sklati. Malo ćemo malo da sad presečemo. Javit ćemo se kad zignemo na aerodrom, tako da... Ćao!
to je nekde. I zato što se ništa nismo dugo otišli. I... Mogu samo da vam kažem opet. Šo? Mogu da se otvorim, da bude da je klip. Ali ja neću sad, ali ja sad neću da se zakočim. Šta? Ja neću sad da zakočim. Mi još vjerovatno 30 minuta, pa ono ću još jedan vlog izvucim, ako se obrađemo. I... Pa to bi bilo to. Okej, okay, idemo. Ćao! Gledi opet. Ćao! I samo da pomenem, gledat ću ime kanala u Maksa se. Pasiti kapa. Da je ovo. Ok, više nije. Ljudi, pa. Ok, re. Ići ćemo. Tabo, daj bolje što mogu. Tako da. To je bio to. Dok ćemo da ponovimo posle 10 minuta, tako da ću čet, da kažem prije. Već se prvo sve dole snime, ako može GTA 5, Minecraft. Kanal će biti link od ovoga, a ja neću ugasiti ovog kanala i subiti se tagam kanal i... Pa se ovi da se pa ću ga pogledam, da ga pogledam. I onda ću kad ga snijem, da ga isjećam. Saskavati video, kad dođe ona. Nic. Tako. Tako, se šta ti hoće, da jedan video bude sad vremena, samo vlog. A mogu samo do 10 minuta. Pa je se tamo vidite, moju kvivu. Ne smete. E ljudi, ste izavljati. Da? Pa, učio smo na aerodromu. Nadam se i vidimo se u drugom vlogu. Ćao!